Radnički Jagodina 1-2. Beli su u poslednjoj trening utakmici pred start novog prvenstva Srpske lige Istok poraženi na svom terenu od Jagodinaca, koji su više želeli pobedu u ovom susretu i ostavili jači utisak. Golove za goste postigli su Stojanov, autogol i Nikolić, a za Bele Mančić. Ranđelo u prvom delu susreta nije iskoristio i penal za goste. Vidi se da kod vas ima nekoliko igrača sa zavidnim iskustvom, koji jesu na zalasku karijere, ali jednostavno iskustvo je tu i to se vidi. Nažalost, mi tako iskusni igrače nemamo i to je nešto što nama jako nedostaje i jedini način da to nadomestimo je neka energija i agresivnost. I to je ono što smo pokušali danas da uradimo, da agresivnošću izjednačimo kvalitet individualne dve ekipe. Pobedili smo i jesmo, dali smo zadovoljni sa igrom, ponako bilo je momenta da smo bili dobri, dominantni, bilo je neki momenta gde nismo bili dobri, moglo je da bude i ovako i onako, znate kako, svakom treneru fali još 2-3 igrača i svakom treneru fali još 2 nedelje rada, nažalost mi ih više nemamo, radit ćemo još 7 dana do prvog kola i nadamo se najboljim. Beli će morati da poprave još neke elemente igre, posebno su bili bezopasni iz prekida. Prvi utisak mi je da smo baš onako 90 minuta bili energetski malo loši. Za jednu sekundu smo uvek kasnili u duelima. Mlada ekipa Jagodine, agresivna. Mi generalno nekako imamo problem sa ekipama koje uđu agresivno i pritiskaju nas na svakom delu terena. Nisam zadovoljan i odabirom pasa koji smo imali danas u drugom poluvremenu. Ja ne znam, nisam mogao da stignem da izbrojim jedno 20 prekida, što skraćenih sa strane, što kornera, gde ni jedan centaršut nije bio dobar i to sve dovede do, da kažem, poraza otprilike možda i zasluženo za taj jedan gol. Čestitam akterima i jedne i druge ekipe, mi moramo da izvučemo pouke iz ove utakmice i da nastavimo da radimo dalje i spremamo se za prvo kolo. Prvenstvo Srpske lige Istok počinje narednog vikenda. Radnički u prvom kolu u nedelju 11. avgusta od 17 sati i 30 minuta dočekuju Pirotu ekipu Jedinstva iz Paraćina.